Sveti vladika Nikolaj Žič. Ne spavaj. Ne spavaj. Voda ne spava, ni sunce, ni mesec, a pamet u našoj duši većinom spava. Kogod živi bez straha Božijeg, taj spava. Probudit će se poslednjeg časa. Savest će njegova tada riknuti kao žedan lav. Jer vidi, svi gresi postali su živi u obliku satanske vojske. Vrše poslednji juriš. Grešnik je celog života bacao svoju dušu u pakao. Tamo je i njegovo blago. Psovke, gadne hule na Boga. Tamo je njegov dom. Ko nije u stanju sam svoja prljava dela osuditi i pokajati se, rob je đavolima. Svako veče dajmo Bogu računa šta smo preko dana radili, da nas Bog jednom ne zapita šta smo celog života radili.